Zimski raspust i predstojeći praznici lepši su uz prigodne poklone. Zato se opština Šid i ove godine pobrinula da svoje najmlađe stanovnike obraduje slatkim paketićima. U osnovnoj školi Sremski front sve odiše u prazničnom duhu, a učenike ove ustanove danas je posetio predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Ovom prilikom kratko je razgovarao sa mališanima, podelio im poklone i čestitao novu godinu. Želim pre svega svoj deci da imaju svoj normalan razvoj, svoje normalno školovanje i svoje normalno detinjstvo. U ovim uslovima COVID-a koji je gotovo dve godine prisutan u celom svetu, bitno su narušeni ti neki odnosi vezani i za školovanje i za normalan život i za normalan, pre svega, društveni razvoj sve dece. Apelujem i na roditelje i na nastavnike, na učitelje, da ovaj raspust provedu svi u nekom krugu porodice. Slatki paketići ispod jelke bili su pripremljeni i za mališane u predškolskoj ustanovi Jelica Stanojvuković-Šilja. Radost nisu skrivali, a u znak zahvalnosti svom gostu uručili su simboličan poklon. Na pitanje da li se raduju poklonima, odgovorili su sljedeće. Radujem se novoj godini zato što mi je to omiljeni dan i zato što uvek pada snijeg. Radujem se novoj godini poklonima zato što volim da mi Deda Mraz donese poklone, to mi je zanimljivo. I danas si dobila jedan poklon, jesi pogledala već šta si dobila? Da. I da li se raduješ ovom poklonu? Da. Naravno, čak kad sam dobio paketiće, rekao sam da mi je ovo najbolja nova godina u životu. Najlepše. A ovaj paketić koji si dobio, da li si već pogledao šta ima u njemu i da li se raduješ? Da, pogledao sam i jako lepe stvari sam dobio, jako mi se svidjelo. Da, radujem se. Zašto? Šta ima sve u poklonima? Slatkiš. Šta ima sve u poklonu? Pa ima puno čokolada i lepih slatkiša i neke knjižice. I da li si srećna? Da. Opština Šid obezbedila je više od 3000 paketića koji će biti podeljeni svoj predškolskoj deci i učenicima škola do četvrtog razreda na celoj teritoriji Šidske opštine već narednih dana.